mesta zločina. Jad duhova. Nema nikoga. Žive ljudi koji su to kupili, uglavnom su iznajmili te objekte i neko prošeta pored reke i sad mogu da odu u ovaj shopping centar. Kakav je to javni interes? Mi ne šetamo Beogradom na vodi. Beograd na vodi je ograđen. To nije Beograd beograđen. To je Beograd investitora, to je Beograd političara. Evo, ova ograda svedoči o tome da je iza nas privatni posjed. Sedimo, nekada je bila močvara, bile su bare, dok 1884. godine to nije isušeno, nekadašnja bara Venecije nasuta i danas imamo ovaj trg gde sedimo. Mnogo pre Beograda na vodi, kakvog danas znamo, postojao je Beograd na vodi i pre više od 100 godina zvao se Ciganska bara. Danas deo grada u kom se stvara neka nova elita. Nekada je bio najsiromašniji. Većinu stanovništva činile su romske porodice. Živele su u udžericama i sklepanim kućama koje je Sava plavila kad god je i gde god je htela. I otud, baš kao i u gradu na severu Italije, Venecija. Ali za razliku od italijanske, beogradska je ostala bara. Naselje kroz vekove se razvijalo, gradilo, širilo, ali i rušilo mnogo puta. Ostajale su samo reke. Železničke stanice nema. 84. je napravljena železnička stanica. Danas ne postoji. 1. jula 2018. ispraćen je poslednji voz sa glavne železničke stanice. U ime neke nove budućnosti stavljena je tačka na istoriju dugu 134 godine. Ostao je samo deo plavog voza da podseća da je prestonica nekada imala glavnu železničku stanicu. Kakav vam je osjećaj sad kada ovako preko žice gledate ovaj voz? Žalost. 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 Ne samo ovaj voz, nego i ono što se iza tog voza. Znate, neko će ofarbati taj voz, neko će da stavi tu drugi voz od drveta, od betona i tako dalje, ali to nije taj Beograd, to nije taj voz. To više nije taj Beograd, to više nije taj voz i to više nisu ti ljudi. Da bi Beograd na vodi nastao, prvo su nestali oni koji su tu živeli. Jer stvarnost je, ispostavit će se, bila previše ružna. Najružniji deo grada, smetlište, otpad. Maštao sam da od mesta koje je bilo stecište za narkomane, zmijarnika, močvara i svega drugog napravimo najlepši pristup našim rekama. Tu
su bile jako velike broje porodica koji su bili gubitnici tranzicije. Tu su sva bivša državna preduzeća davala privremeni smeštaj ljudima koji su tu živeli jako veliki broj ugostiteljskih malih objekata, radnji, servisa i slično. Tako da oni su oni hteli da naprave jednu čistku i da pokažu da to što je tamo nije lepo. Iako je to bio pravi život. Ovo sada je, ja bih rekao, neka fasada, imitacija američkog sna koji većina ljudi u Srbiji ne može priuštiti. Veliki gradovi, kao i zemlje, izgrađeni su na velikim snovima, na vizijama i projektima čija veličina je uvek bar jedan deo ljudi zastrašivala. Posle Drugog svetskog rata stalno je prisutna želja i ideja da se Beograd spusti na reke baš onako kako je to urađeno u najvećim gradovima širom sveta. I to je jednostavno nešto što je u jednom trenutku moralo i trebalo se desiti, ali svakako ne na ovaj način na koji se desilo. Baš sam razmišljao pre neki dan da su se ljudi reagovali na Beograd na vode, da su da šira zajednica reagovala na Beograd na vode na način na koji se reagovalo za Rio Tinto do Beograda na vode ne bi došli. Istorija ideja i ideje spuštanja Beograda na Savu datira još od vremena velikog i mudrog knjaza Miloša, koji je još insistirao da trgovci mogu da se nastane na ovom prostoru i tada je započeto uređenje Sava Male. Sava Mala. Ni suviše lepa, ni suviše otmena. Ali sa tradicijom kakvu ima, retko koji deo prestonice. Zgrada Beogradske zadruge, hotel Bristol, Vučina kuća na Savi, kuća Luke Ćelovića, palata Krsmanović. U samo nekoliko zgrada staje stogodišnje istorije. Mene ljudi prepoznaju na različite načine, ali jedan od... Čini mi se markantnije to što sam i deklarisan i Savamalac. Dakle, ja s ponosom kažem da sam Savamalac i da volim ovaj kraj. Mada nisam rođen i Savamalac, dakle, ja sam u Savamalosti i onda kad sam se odvojio od roditelja i počeo da živim sam, ali tome sad ima, Boga mi, dobre 4 decenije, tako da sam zaradio taj status. Dakle, volim taj kraj, teško mogu da zamislim da ga ne pustim, čak i ako se u njemu sad dešavaju stvari koje mi se ne najmanje ne dopadaju. Siguran sam da ga neću ne pustiti. A želim zbog toga što je, dakle, čini se opet suočen sa prepuštanjem jedne šanse da bude možda i najlepši deo grada. Ali sve drugo što se sada dešava sa Savom Malom, nažalost, po mom dubokom uviđenju, nije korišćenje one šanse koje postoje. Teško da možemo reći da se izgradnjom Beograda na vodi, da su Beograđani došli na vodu. Pre možemo reći da im je oteta obala. Beograd je mogao da izgleda potpuno drugačije. Bilo je to davne 1985. godine, kada je predstavljena izložba u Galeriji Srpske akademije nauke i umetnosti, gde je ovaj predeo iza nas trebalo da bude središte kulture nekadašnje Jugoslavije, a naravno i danas Srbije. Naziv celog projekta je bio treći milenijum središte kulture u Beogradu. Mi smo projektovali na ovom mestu koncertne dvorane, galerije, fakultete, kulturne centre, mesta okupljanja umetnika, mesta okupljanja muzičara. To je bilo vreme kada smo razmišljali o budućnosti Beograda na jedan drugi način. Ja iskreno sažaljevam one koji su opredelili da basnoslovan novac ulože u ovaj geto. Život iza ograde, iza ove žice, bez zelenih površina, bez sportskih terena, je nedostojan života savremenog Beograđana.
veliki Viktor Igo je rekao da snovi stvaraju budućnost. I neki drugi ljudi su rekli da na početku ti snovi izgledaju nemogući, kasnije neverovatni, a na kraju postaju neizbježni. Ovde, kada vidite Beograd na vodi iza mene, samo mogu da se setim vremena kada smo maštali o tome. Pre nego što je Srpska napredna stranka svoje snove pretvorila u delo, o tome su sanjali i socijalisti. Dva puta. Oba pred izbore. U sastavu predizborne kampanje SPS-a i Slobodana Miloševića 1995. godine, Institut CIP, predvođen Milutinom Mrkonjićem, predlaže izgradnju Europolisa. To je preteča Beograda na vodi. Ta ista ideja će provejavati i kasnije, 2008. godine. Mrkonjić će se još jednom oglasiti. Dajemo reč da ćemo u naredne 4 godine završiti sve zaustavljene projekte. Dajemo reč da ćemo završiti obilaznicu i prvu liniju metroa, izgraditi još 3 mosta, otvoriti stanicu Prokop i spustiti grad na reki. Ostala je samo ova stanica da se završi za nekde oko 50 miliona. Rok završetka tog posla sigurno je godinu dana. I posle toga se oslobađa onaj zlatan prostor Dora između mostova, takozvani projekat Europolis, koji je promovisan 96. godine u Barceloni, a danas o tome niko ne brine. Europolis odlazi u prošlost, ali snovi o gradu na vodi nastavit će da žive. 2012. je. Aleksandar Vučić, tada zamenik predsjednika Srpske napredne stranke, pokušava da postane gradonačelnik treći put. Ali prvi put kandiduje ideju o Beogradu na vodi. Samo najbolji idu napred. To će biti jedan apsolutno velelepno, moderno uređen grad, potpuno novi grad u ovom delu Beograda i posebno će imati spoj sa Novim Beogradom preko starog železničkog mosta koji ćemo pretvoriti u zeleni, takozvani zeleni pešački most. Po našim proračunima, najmanje 200 do 210 hiljada ljudi ili bi radilo na izgradnji kompletnog projekta ili bi istovremeno posle toga bilo zaposleno. Imamo čistu investiciju, nikome se nismo zadužili, još smo zaradili novac i mislim da sve to smo mogli da završimo u manje od 2 mandata. U opštini Savski Venac, koji pripada Priobalje, na vlasti je Demokratska stranka. U to vreme jaka i potpuno sigurna da je priča o Beogradu na vodi još jedna prazna priča. Mislili smo kakav Beograd na vodi, kakav uopšte, kakav Vučić za bilo šta. Demokratska stranka je tada po svim anketama ubedljivo vodila u Beogradu, očekivali smo pobedu i mislili smo da toga svakako neće biti. Ja sam tada bio načelnik opštinske uprave, u opštini Savski Venac i bio sam kandidat za predsednika. Bili smo u sred kampanje i sećam se bivši gradonačelnik Njujorka Rudy Giuliani se vozio brodom sa Vučićem po beogradskim rekama i tu je spomenut Beograd na vodi. Sinoć smo pokazali, a danas smo predstavili i tek ćemo predstaviti program Beograd na vodi za gospodina Giulianija. Thank you very much for inviting me and thank you very much for giving us the opportunity to advise you on this very, very hvala exciting project. Hvala što ste me pozvali, hvala što ste nam dali priliku da vas savjetujemo. Ovo je vrlo uzbudljiv projekat. Za mene pravi vođa one koji ima velike snove, koji sanja o velikim promenama i napretku i kako da to i ostvari. Obišao malo Beograd, rekli mu šta da priča, on to ispričao, još iskeširali pare za to što je radio i vratio se u Njujork i time se ta priča završila, jedan propagandni trik za koga ne verujem da ostaje bilo kakav utisak na bilo kogu Beograd. Kad bi ovo bio novi grad, Beograd. Pokrenimo Beograd, Aleksandar Vučić. Iako Srpska napredna stranka odnosi pobedu u Srbiji, Vučić ne postaje gradonačelnik Beograda. Dragan Đilas dobija drugi mandat da upravlja prestonicom, ali Vučić postaje nešto mnogo važnije. Prvi potpredsednik vlade. U tom svojstvu u avgustu 2013. sastaje se i sa Đilasom.
Nešto duže od sat vremena u zgradi vlade Aleksandar Vučić i Dragan Đilas razgovarali su o projektu Beograd na vodi. 40 godina smo slušali o raznim europolisima i sličnim projektima, obično u predizborno vreme. Mislim da je ovo prvi put da van predizbornog vremena zaista počinjemo da radimo na tome. Verujem da nema zaista nikakvih želja da ovo bude marketing ili neka nova izborna priča, nego jedna konkretna saradnja države Srbije i grada Beograda koja treba da dovede do razvoja Beograda u tom delu. Rekao sam zato što taj sastanak bio vrlo, vrlo korektan s obe strane. Mislim, nije delovalo marketinški, pa da vam priznam. Šta ste tada mislili da treba da se desi sa autobuskom, sa železničkom stanicom? Da li je tada bilo predviđeno izmeštanje i železničke i autobuske? Ne, mi tada nismo ošto o tome govorili. Tada je bio problem ovog koloseka kojim su išli, koji služi samo za prenos opasnih materija. Koji ne smeju da se prenose ispod Beograda, da prođu kroz Prokop, Vukov spomenik. To su tuneli ispod Savskog venca, Vračara i tako dalje. Kako smo mi smenjeni i kako je to sve stalo, rešeno je tako što ukinu ta pruga koja ide pored reke, saobraćaj opasnih materija otišao kroz centar Beograda, što je zaista ogromno opasno. Naša ideja je bila sledeća. Autobuska stanica da se preseli na Novi Beograd. Što se tiče železnice, nikad nije postala ideja da se izmesti glavna železnička stanica. Postala je ideja da se taj prokop dovede u neko stanje, da nečemu služi s obzirom da je na pogrešnom mestu i da je katastrofalno rešenje. I da se naravno unapredi stanica na Novom Beogradu kroz koju bi prošla linija metroa, pa bi to bila jedna veza. To je bila naša ideja. Nikada niko nije pominjao sa naše strane izmeštanje glavne železničke stanice, jer to se u principu ne radi. Kažete da je projekat Beograd na vodi iznad partijskih interesa. Nekoliko meseci kasnije više niste gradonačelnik Beograda i onda izjavljujete da je taj projekat naučna fantastika sa elementima strave i užasa. Jeste, kako smo za tako kratko vreme došli do dijametralno suprotnih stavova o Beogradu? Upravo zato što 90% stvari koje Aleksandar Vučić tad pričao o Beogradu na vodi su suprotno onoga što se posle sa Beogradom na vodi desilo. Ceo projekat treba da bude gotov za 4 godine, treba da se uloži 3,5 milijarde evra, da se investitor izabere na tenderu, da grad prihoduje 451 milion evra od naknade za uređenje građevinskog zemljišta i da se zaposli 210 hiljada ljudi. U tom projektu Beograda na vodi stoji stari most. I onda me neko pita šta se promenilo. Pa ništa, osim što rušite most, osim što ste izmestili metro, osim što nema para od uređenja građevinskog zemljišta, osim što radi 2000 umesto 200.000 ljudi, osim 3,5 milijarde u 4 godine investicije, imamo 30 miliona za 8 godina. Imate kulu, toranj koja nije postojala u projektu. Šta ste promenili? Pa sve ste promenili. Praktično iz Dubaja dolazi plan kako će budući grad na vodi izgledati. Iz srca arapske prestonice u koju marta 2014. odlazi tada prvi potpredsednik srpske vlade, saznajemo da će se Beograd na vodi prostirati na 1.850.000 kvadratnih metara i da će partneri iz Ujedinjenih Arapskih Emirata uložiti 3 milijarde dolara. I tada postaje jasno. Počinje era Beograda na vodi. Ono što se pojavilo na to leto je da su oni bukvalno ogradili ceo teren, onako nekako srednjevekovni, šta je njihova parcela, sa jarbolima, koji su bili totalno nelegalni i to je počelo da, kao reklama. Nije bilo dosta da ceo grad izlepe bilbordima, tramvajima, zastavama. Oni su rekli da sad prave jedan izložbeni salon na kome će pokazati maketu. I napravili su kafanu. Napravili su Sava Novu, koja je dobila za jedan dan dozvole za promotivni štand od svih gradskih službi. Je li ima ovo zaista ulogu promotivnog štanda ili funkcioniše kao restoran? Ja ovde konkretno sam samo kao predstavnik Beograda na vodi. Znači, nemam veze sa restoranom.
Nekoliko stotina građana, članova udruženja Ne davimo Beograd i biciklisti okupili su se ispred restorana Sava Nova, a kao i svakog prethodnog puta i ovog je simbol protesta protiv Beograda na vodi bila žuta patka. Bili su to počeci aktivističkog pokreta Ne davimo Beograd, koji će se za godinu dana, na leto 2016. pretvoriti u masovne proteste. Mi smo doneli ovu patku da bi pokazali da je posredi jedna velika prevara. Idemo nazad! Ajde. Samo slikanje. Ova zgrada nije maketa. Pogledajte kako su uredili okolinu zgrade. Pogledajte kako izgleda dvorište. Pogledajte stepenice iza mene koje izgledaju kao muzejski eksponat. Promenili su izgled Karađorđe ulice jednom zgradom. A naš je plan da u potpunosti promenimo izgled Beograda, ovog dela grada u kojem se nalazimo, da promenimo lice Srbije, da to lice bude ovako čisto, ovako umiveno i ovako sjajno kako izgleda ova zgrada. Nikada pre i nikada posle propisi se nisu toliko prilagođavali jednom projektu. Za samo nekoliko meseci zbog Beograda na vodi promenjeni su postojeći generalni urbanistički plan grada Beograda i prostorni plan. Ali pre toga, van snage je stavljena studija visokih objekata, po kojoj se na prostoru priobalja nisu mogli graditi oblakoderi. Vi kada posmatrate ova brda iza nas, ovo uzdignuće, u panorami Beograda svaka zgrada odavde, Nemanjinom ulicom, do Slavije je imala pogled. Danas ga više nema. Danas je Beograd zacementiran, zazidan. Danas prvi niz zgrada do reke je najviši, umjesto da bude najniži. Ako odete u bilo gde, u pozorište, vidjet ćete da prva sedišta su najniža, pa posle se penju gore, tako da svako ima i pogled i svako može da uživa u panorami ispred sebe. Nažalost, ovde imamo jedan brutalizam, jedan brutalan pristup, urbanistički pristup. Ovde bukvalno je bitno biti u prvom nizu, u prvom redu i zakloniti drugome sve. Samo ograničeni stanovi imaju dobar pogled. Oni koji danas imaju pogled na reku, sutra možda ga neće imati jer će ispred njegove zgrade nići nova zgrada. Ovo što vidimo ovde je loš primer. To je u suštini poraz srpske arhitekture. Zato što smo dozvolili da političari nametnu sebe arhitektima. Da bi se Beograd na vodi vinuo u nebesa, vlada Srbije proglasit će ga 2014. projektom od nacionalnog značaja, a deo priobalja na kom će nići novi grad područjem posebne namene. Biće to uvertira za donošenje posebnog zakona o Beogradu na vodi, takozvanog lex specialisa, kojim se utvrđuje javni interes i omogućava eksproprijacija. Lex specialis se pravi pošto zakoni Srbije ne dozvoljavaju tako nešto da se radi. Tim zakonom je na prvom mestu Republika Srbija proglašena korisnikom eksproprijacije, a na drugom mestu je proglašen korisnikom grad Beograd. Ali grad Beograd samo kada su u pitanju površine javne namene. Prema članu 58 Ustava Republike, pravo svojine može biti oduzeto ili ograničeno samo u javnom interesu utvrđenom na osnovu zakona uz naknadu koja ne može biti niža od tržišne. Ustav dalje ne uređuje šta se smatra javnim interesom u smislu člana 58. Lex specialis, ovaj posebni zakon, utvrđuje javni interes za izgradnju poslovno-stambenog kompleksa. Lex specialis je donet da bi se praktično zaobišao onaj regularni zakon o eksproprijaciji, jer po tom zakonu vi ne možete da ekspropriješete zemlju za shopping molove i za običnu gradnju. Zemlja se ekspropriše da se gradila infrastruktura, bi se gradilo nešto javnog značaja.
Jedna od tih svrha je takođe izgradnja socijalnih stanova. Mi ćemo videti da je planom predviđeno 1.000.000 kvadrata stambene površine. Međutim, to nekako nisu stanovi za socijalne potrebe. To su nekako ispali stanovi koji su najskuplji na teritoriji grada Beograda. I mi smo pokušali da, rekao bih, na najbolji mogući način, uzimanjem onoga što zaista jeste najvrednije za jedno društvo u celini, za jednu zemlju, za njen ekonomski i socijalni napredak, da u tom smislu koristimo i tumačimo javni interes, što nam se čini da je potpuno legitimno i apsolutno legalno. Tu se može govoriti o promilu javnog interesa. Promil javnog interesa ne može nikako da opravda jednu masovnu, ogromnu eksproprijaciju do koje je došla mimo propisa. Ovo je prilika da podignemo građevinsku industriju, što će dramatično doprineti jačanju srpske ekonomije, što će dramatično doprineti povećanju našeg bruto domaćeg proizvoda i izlasku zemlje iz potpune krize. Da se išta od toga desilo? Da se pokrenula industrija građevinska u Srbiji koja daje ne znam ti šta? I su građevinske firme eksplodirale i danas imamo radnike iz Turske, ne znamo odakle, koji tamo rade. Jer dobio budžet grada Beograda 451 milijona evra za 4 godine. Dobio je nula. Jer se zaposlilo 210 hiljada ljudi ili 2000. Zapravo jedna demagoška priča, jer neće procvetati ni vama, ni meni, ni velikom broju državljana ove zemlje. To je sad jedan de facto politički projekat. To je politički projekat Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića, koji služi da se tu jedna klika obogati. Ovo je u stvari projekat koji je doveo ovu vlast i koji održava ovu vlast. Ovaj projekat nije vezan za potrebe građana. Da bi jedan javni prostor mogao da funkcioniše u punom smislu, on mora da ima elemente obrazovanja, elemente kulture. Mi u ovakvom jednom Goroganu nemamo ni kulturni centar. Neko menja izgled ovog grada, to je ideja. Da napravimo Beograd po sebi, a ne prema onima koji su ga vekovima gradili. U ime Vlade Republike Srbije ugovor potpisuje Zorana Mihajlović, ministarka građevine, saobraćaja i infrastrukture. Čestitamo! Da li ste svesni da Aleksandar Vučić se pojavljuje na svakom mestu gde se zaposli 30 ljudi, gde se slika na istim događajima, istim putevima 15 puta. Nije bio tu kad se potpisivao Beograd na vodu. Pozilo mu je strašno u subotu na glavnom odboru SNS-a, pa onda Zorana Mihajlović potpisao. A pozilo mu je verovatno kad je vidio ugovor koji mu donosi Niša Mali i u kome od svega onoga što je obećao ljudima u Srbiji da će biti ničega nije bilo. Rezultat svega toga je da država Srbija ima 32%, dok strani partner ima 78% i ne zna se kakvu korist bilo država Srbija, bilo grad Beograd, jel tako, vuku iz celog tog projekta. U stvari je od početka ceo plan bio da se oni dokopaju zemljišta i da posle sa njim spekulišu, a da naprave ovih par objekata koje će onda uceniti neke svoje ljude, bliske ljude da kupe i da u stvari na nivou jeftine izgradnje oni zarade. To je bila ideja od početka. Za samo godinu dana od 2014. do 2015. srušeno je 233 objekta da bi Beograd na vodi konačno počeo da raste. Sa zadovoljstvom mogu da konstatujem da radovi teku ispred roka. Srpska napredna stranka u susret izborima ide sve jače. Izborna noć je 24. na 25. april
2016. Upravo će, pod okriljem noći, nestati ceo jedan kvart. To je bilo u dva sata, samo lupo se vratio. Došao je crni džip ispred mene, ispred kućice, na jedno, dva, tri metra, sa uperena svetla. Sa maskarom, patovkama, otim za prsa, kad izlaze, izlaze odmah. Bilo 30 njih, kočeta, uvodnička četa. Oni su imali fantomke na glavu, crne kape, samo se videle oči i usta, rukavice crne, skroz sve crno. Tu su me izveli, tu vamo gore vezali. Pokupili mi telefone, izbacili mi iz kućice i meni su rekli da bežim, da se ne okrećem nigde. Počeli su da ruše, nisam znao šta da kažem od straha. Dolazimo ovde na lice mesta. U tom trenutku, paralelno to jutro, i Rodoljub Šabić, koji šeta svog psa regularno ovde, objavljuje slike. Izašao sam sa mojim malim Jack Russell Terrierom u šetnju i bukvalno se šokirao. Znate, vidite jedan prostor koji ste juče videli, potpuno devastiran, razoren. Vidite da je uništavana nečija imovina i to potpuno onako divljački, kao da je pala bomba. Vidite komade nameštaja, vidite neku imovinu koja je unutra uništena. Dakle, jedan u svakom pogledu neverovatan doživljaj. Da, zaista sam bio zaprepašten, nisam verovao da je to sva što sam vidio, nisam verovao da je to moguće. Rušenje je, isto kao i građenje, pravna procedura. Ne može svako da gradi, ne može svako da ruši. Da bi se puno važno rušilo, kao i gradilo, mora da postoji odluka nadležnog organa. Tek kada odluka tog organa postane pravnosnažna, može se pristupiti rušenju. Međutim, ne može svako ni da ruši, makar i voleo da ruši. Ne može se rušiti noću, može se rušiti samo danju. Dakle, nijedan od uslova koji se traže za puno pravno rušenje, za rušenje u pravnoj državi, u ovom slučaju nije bio uslov. Taj moj dragi kraj Sava Mala postalo je nažalost trajno obeleženo tako jednim događajem koje s aspekta i ove uređene države ne prihvatio. To što se desilo te noći je prvo vandalizam, drugo povreda elementarnih ljudskih prava i treće potpuno odsustvo bilo kakvih elemenata vladavine prava. To je jedna čista samovolja jednog čoveka ili malog broja ljudi oko njega. Ja ne znam šta se tačno dogodilo, ali se nadležni organi i nadležno tužilaštvo o time bavi. To je posao za nadležne organe i uveren sam da će ustanoviti istinu. Nisam se raspitivao s obzirom da se ne mešam u rad nadležnih organa, dakle ljudi koji se bave time, niti grad Beograd, niti bilo koja institucija grada Beograda nije u tome učestvovala. Neko priča o fantomkama, niko fantomke nije video, što je još najčudnije, niko nije prijavio slučaj policiji. Nakon rušenja, zaštitnik građana tada Saša Janković utvrdio je u svom izveštaju da policija nije reagovala na pozive građana. Ukoliko u toku noći budemo na sistemu 192 od strane građana imali prijave o rušenju nekog objekta, sve te pozive prosleđivati komunalnoj policiji na postupanje i stranke upućivati da se sutradan obrate gradskoj građevinskoj inspekciji. Po osnovu odluke i naređenja načelnika policijske uprave pukovnika Veselina Milića. To nisu uradili samo tih 30 momaka koji su te noći bili tu. Ono što je dokazano kasnije je da su mnoge gradske službe, uključujući i parking servis i elektrodistribuciju i ostale, učestvovali i omogućile da se tako nešto dogodi. Baš tada komunalci koji su inače u to vreme obično bili tu, nisu bili tu. Baš tada ni jedne patrole policije nije bilo tu. Baš tada je video nadzor bio isključen.
Parking servis je ranije uklonio parkirana vozila u okolini, tako da je omogućio prolaz bagerima do mesta rušenja. Javna rasveta je bila isključena. Kada smo pitali institucije zašto nije bilo struje, odgovor je bio da je direktnom vezom javljeno da se struja isključi. Međutim, mi 6 godina kasnije, uprkos svim pokušajima i pitanjima, nismo uspeli da saznamo šta je ta direktna veza, od koga dolazi i ko je naredio gašenje struje. Još jedan put ponavljam da ni grad, niti jedna gradska institucija u tome nije učestvovala. Ko god je učestvovao, taj je kompletan idiot. I taj treba da odgovara. Zato što bih lično učestvovao, hrabro i ponosito bih rekao uradite to zato što ćemo da napravimo nešto mnogo lepše i bolje. Pazite, nije on rekao da su oni kompletni idioti zato što su rušili, nego zato što su rušili noću. To nije bio naš protest, ljudi su tu dolazili zato što su videli kršenje zakona, zato što nisu vlasti odgovarale za ono što su učinile i zato što su se ponašali bahato. Mi smo bili samo katalizator toga. Iza onoga što se dogodilo u Sava Mali, što je vrlo neprijatno, i iza toga stoje najviši organi gradske vlasti u Beogradu i oni će snositi i krivično-pravnu i prekršajnu i svaku drugu vrstu odgovornosti. Odgovorni za rušenje u Sava Mali, kaže premijer, gradska vlast. Kao što sam rekao, nadležni organi rade istragu, istraga će sigurno utvrditi ko je odgovor. Evo rekao je premijer. Kao što sam rekao, kad bude istraga završena. Na koga misli premijer? Znači, ne mogu da znam. Spasi Bože gradonačelnika ovoga grada sa njegovim saradnicima. I slobodno tucite mene. Nemojte da pričate da vas interesuje Siniša Mali i da vas interesuje neko drugi, pošto vas ne interesuje. Interesuje vas Aleksandar Vučić. Slučajno nisam znao za tu akciju. Da jesam, rekao bih im uzmite bagere i buldožere i porušite u pola bela dana, a daj meni ovaj jedan da sednem u njega, ja ću to da uradim, da to ruglo kriminalno tamo sklonim. Taj mačo stav, ja sam jahač bagera, ja mogu sve, pokazuje zapravo koliko u ovoj zemlji nema nikakve podele vlasti. Pa zamislite vi, tadašnjeg premijera, koji bi da jaše bagera, sigurno ne zna da ga vozi, ne zna šta da radi sa njim i ponosno to izjavljuje, suština je u tome ne što on to ne zna, nego što on za to nije nadležan. To naravno pokazuje opet samovolju. U autokratiji volja jednog čoveka zamenjuje zakon i to je ono što mora da iritira svakog građanina ove zemlje. Dobro, ovo je u Brazilu, pa ista patka ko kod nas. Sad vas vodim gde spava patka. Patka je tu je sve vreme, od kada su nas optužili da smo uvezeni strani projekat i plaćenici, a u stvari je ona uvezena iz Kine. Kupili smo je na AliExpressu i došla je Ex-Srbijom. Ona je tu sve vreme i koristimo da je naduvamo kad treba da pokažemo da je neki projekat prevara. Malo je nismo složili, ali evo je tu. Sve vreme je tu. I koliko ona sad tu stoji već? Pa ona ovde stoji već, pa ja bih rekao, 5 godina, 6 godina. Neće proći! Neće proći! Ali prošlo je.
višemesečni protesti građana, ni obećanje tadašnjeg premijera da će odgovorni biti kažnjeni. Sve je prošlo. Dve godine od rušenja u Savamali, gradonačelnik Siniša Mali postaje ministar finansija. Nikola Nikodijević na mestu predsednika Skupštine grada dočekaće i drugi mandat. Goran Vesić napreduje i od gradskog menadžera postaje drugi čovek prestonice. Aleksandar Vučić postaje prvi čovek u državi. Kompletan idiotluk svaljen je tako na jednog čoveka. Gorana Stamenkovića spuštaju u septičku jamu. Da sav smrad i bruku i sramotu ponesem ja. Izneverena obećanja nateraće policajca Gorana Stamenkovića da 6 godina kasnije javno progovori. Tvrdiće da mu je vrh policije, u ime vrha države, tražio da prizna krivicu što nije sprečio nelegalno rušenje u Savamali. Pristaće na uslovnu kaznu od 5 meseci zatvora, uz obećanje da će mu vlast legalizovati bespravni objekat koji poseduje. 2017. je. Na razgovor ga zovu načelnik Veselin Milić i tada državna sekretarka u MUP-u Dijana Hrkalović. Oni su meni predočili da će državni vrh znati da ceni ukoliko ja budem prihvatio i budem prihvatio svu krivicu na sebe, ali da će takođe država znati da ceni ukoliko to ne budem želeo da prihvatim, ne budem želeo da se žrtvujem za viši državni cilj. U ime višeg državnog cilja. U oblaku ucena i korupcije. Slučaj Savamala spava dubokim snom iz kog ga povremeno bude kriminalci. Jedan od najokorelijih, Veljko Belivuk, kome se sudi za zverska ubistva, preti da će progovoriti o rušenju u Savamali. Ili blefira. Fantomi iz Savamale ostaće zauvek NN izvršioci protiv kojih tužilaštvo zvanično nikada nije pokrenulo istragu. Ipak jedno je te noći bilo jasno. Na jedinom javnosti dostupnom snimku vidi se da bageri dolaze iz pravca gradilišta Beograda na vodi. Se vidi kako bageri dolaze sa gradilišta na kome je tada radio Millennium Team. Međutim, bageri su bili neobeleženi i nikada nije dokazano da su oni učestvovali u rušenju. Policija je samo otišla do tog gradilišta, pitala da li su vaši bageri bili, da li su rušili, dobili su odgovor ne i tu se završava svako dalje ispitivanje njihove umešanosti u rušenje u Savamali. Ima nekoliko sudskih presuda privrednih sudova gde je Millennium, u kojima je Millennium Team, makar prvostepeno i nepravosnažno, osuđen na naknadu štete, što se ne bi dogodilo da ne postoji jedan nivo sudske istine o tome da su oni učestvovali u rušenju, jer da nisu, kakve veze ima Millennium Team sa štetom koja ima da tereti grad i Republiku Srbiju kao korisnike eksproprijacije. Bez Millennium Teama nema Beograda na vodi. Evo, prođite, pogledajte vozila Millennium Teama, brendirana vozila, kamione, mašine. Dakle, on je od one prve faze Beograda na vodi prisutan. Mi nedavno saznajemo, to je potpuno paradoksalno, od ove grupe Veljka Belivuka, mediji pišu da je sam Belivuk u svom iskazu apostrofirao Millennium Team kao svog partnera na rušenju u Savamaloj. Dakle, od prvog momenta, od prve faze izgradnje Beograda na vodi, Millennium je tu i on će sigurno biti do kraja. Zbog opšte netransparentnosti projekta Beograd na vodi, mi sada nemamo egzaktne podatke
koji bi nas uputili na zaključak koliko je Milenijum tim procentualno prisutan u tom poslu, ali je sigurno lider. Milenijum tim je neko ko angažuje podizvođače i neko ko je, da kažem, jedno usko grlo, kišobran celog projekta. Beograd na vodi nije promenio samo Savsko priobalje. Novi deo grada ove veličine zahtevao je da mu se ostatak prestonice prilagodi. Krenulo se od metroa čije će se dve linije ukrstiti u srcu Beograda na vodi. Izgradnja depoa za metro počela je tako na mestu sa kog se glavni grad snabdeva pijaćom vodom. Da vode ne nestane, krenuće se u potragu za novim izvorištem na velikom ratnom ostrvu. Posao istraživanja dobit će Državni vodoprivredni institut Jaroslav Černi. A onda će za samo nekoliko meseci iz državnih preći u privatne ruke. Ruke Milenijum tima. Napada se ko u fliperu. To je fenomenalno. Kad kaže neko nared ili kaže da mig, skoči na ratno ostrvo, skoči na Beograd na vodi, skoči na Makiš, skoči na zidine, skoči na levu obalu Beograda. Tako se ne radi. Radi se onako kako vlast kaže. A kaže da centar grada više nije tu gde decenijama jeste, već tamo gde niče novi grad. Uskoro ćemo početi radove na Makiškom polju, gde će biti izgrađen depo za metro, odakle će polaziti prva linija. Druga linija metroa povezivaće Bežaniju i Mirjevo. Njih dve će se ukrštati na Savskom trgu. Ja mislim da je osnovni razlog za promene linija metroa upravo Beograd na vodi. San o metrou traje decenijama, a mi taj san konačno ispunjavamo. Sanjali su Beograđani tačno pola veka, a stručnjaci ucrtavali u planove. Da će se metrom voziti iz starog u novi Beograd. No sanjala je i vlast Srpske napredne stranke. Osnovne linije novog beogradskog metroa, kako je zamislila nova vlast, de facto spaja sadašnje dve nedođije. Tačno da redosled nije logičan, možda nekome nije logičan, ali on je zasnovan na podacima. 1200 autobusa prolazi od Makiškog polja, ulazi u Beograd svakog dana. To je saobraćeno najopterećeniji prostor. Ide metro iz ništa u ništa. Svako ko bi gradio svoj metro, gradio bi ga upravo na onom mestu gde je on najpotrebniji. A mi radimo suprotno, mi ga radimo na onom mestu gde više nikome ne treba. A metrou su ipak potrebni ljudi. Da njih 30.000 naseli na Makiškom vodoizvorištu, vlast je osmislila još 2012. kada se paralelno sa idejom Beograda na vodi rađa ideja o gradu na vodoizvorištu pijaće vode. 2014. dobit će i stručno pokriće za to. Te godine menjaju se granice takozvanih zona zaštite vodoizvorišta i omogućava gradnja tamo gde je decenijama pre bila strogo zabranjena. Studiju potpisuje institut Jaroslav Černi. Taj neki suživot izvorišta sa urbanizacijom, mislim, mora postojati, samo što je treba da se radi smisleno, pametno i da se sprovode mere zaštite. Kako bi taj grad na Makišu trebalo da izgleda, javnosti će 2017. predstaviti biznismen blizak vlasti Bogoljub Karić. Projekat BK kompanije Tesla Grad nameće oživljavanje urbane aktivnosti.
daleko od očiju javnosti zeleno svetlo daće mu gradonačelnik Siniša Mali. Ali proći će godine, a od Tesla grada neće biti ništa. Naposletku, Bogoljub Karić odustaje, ali upravo na tom mestu, u novembru 2021. stiže mehanizacija Millennium tima i počinje izgradnja depoa za metro. Da li izgradnja depoa za metro može na bilo koji način, po vašoj proceni, da utiče na postojeće vodoizvorište na Makišu? Na bilo koji način može, a onako se poštuju mere zaštite, neće uticati. A šta to znači? Pa znači da svaka gradnja mora da poštuje mere zaštite. Vi imate jedan zločin koji ne s njihovo interesa da to prođe. Pa bilo, desilo se. Doneli su odluku na skupštini, mi smo čisti. Niko neće biti čist. I dok će glasno i javno vlast umirivati Beograđane da im izgradnja metroa i stambenog naselja oko njega neće ugroziti izvor pijaće vode. Tiho i bez pompe počet će potragu za novim vodoizvorištem na velikom ratnom ostrvu. Na tenderu bez konkurencije 2021. posao istražnih radova i izradu studije opravdanosti dobija tada državni institut Jaroslav Černi, ali ga ne započinje, iako je ugovorni rok odavno probijen. Pa, mi smo to započeli, radili smo projekat istražnih radova i on se nalazi u fazi čekanja dozvola od strane nadležnih institucija. A i nekako nije nam se ni žurilo po zimi da radimo bolje na proleće sad kad bude. Ne daj Bože, da to bude gradilište. Mogu iskočiti, da ga povežem. Ajde. Zamislite ovaj, ovu lepotu, ovu oazu, koju su zaštitili vrhunski stručnjaci. Zamislite da to pretvori se u jednu radionicu kopanja, bušenja. Kaže, to neće biti opasno. Ko to god kaže, taj ne zna šta je to ili ga interesuje samo profit. Nije to neka velika gradnja što se tiče bunara i izvorišta, ako dođe do toga. Ovde je već istraživano. Dokazano je da ovde ima ukupno negde do 800 litara vode u sekundi. To je osmi deo maksimalne izdašnosti sistema za vodosnabdevanje Beograda na Makišu i prečišćavanja voda iz Save. To ratno ostrvo je jedno od najzgodnijih lokacija sa aspekta toga što je to blizu Konzuma, blizu centara potrošnje, relativno blizu postrojenja i tako dalje, ne bi bilo preterano skupo. Vidjet ćemo šta ćemo tu uraditi. To više neće moći da bude ono što je zamišljeno. Zaštićeno prirodno dobro. Tradicija je temelj budućih ideja. Ponosni na znanje i dela generacija stručnjaka koji su gradili ugled instituta u zemlji i svetu, posvećeni napretku, stvaramo savremene koncepte i nove vrednosti za vreme koje je pred nama. U vremenu pred njima, posle 75 godina duge tradicije Instituta Jaroslav Černi, država je 2021. odlučila da izađe iz vlasništva, a rukovodstvo Černog da prihvati ponudu koja se ne odbija. Pa novi vlasnik je konzorcijum, znači koji čine Millennium Team i 7 direktora, među kojima sam i ja. Za 2,5 miliona evra Millennium Team kupio je institut u kome radi 235 ljudi, a koji su o svemu zvanično obavešteni internim pismom dan uoči prodaje instituta. Šta je zaposleni
su zaposleni, ja sam zaposlen tu. Znači, mogu sam da učestvujem, mogu je svaki zaposleni da napravi neki konzorcijum teoretskih gleda. Ja sam zapanjen sada odlukama i načinom privatizovanja Černog, kako su to uradili tih šest ili sedam direktora koji su to radili. Černi je stvaran na svetskom nivou. Obučavao je vrhunske inženjere. Ne možete vi radnicima reći noć ili dan u oči potpisivanja odluke privatizaciji, da su preuzeli taj odluku i napor na sebe tih sedam ljudi. Bože moj, oni sada odlogovaju za sve porodice. To su gluposti. Zato smo i ušli, znači bi preuzeli potpuno odgovornost da će taj institut valjati im posao. Preuzimanjem odgovornosti, da li preuzimate i deo potencijalnog profita? Pa normalno, ali i veliki rizik. Znači, mi svako od nas moramo da se zaduži, da ode da uzme kredit i da otplaćuje kredit. Simptomatično je da u momentu kada se donosi odluka o privatizaciji, raspisuje javni poziv, Institut Jaroslav Čarin na tržištu zarađuje negde oko 10 miliona evra godišnje. Institut ne ostvaruje gubitke, institut nije na državnim subvencijama, institut nema dugove. Ali je isto tako i preduzeće koje je sve manje i manje bilo konkurentno na tom surovom tržištu. Vi danas u Srbiji imate bar pet ili šest kompanija koje su mnogo potentnije, mnogo zdravije i mnogo konkurentnije od Instituta Jaroslav Černi i bave se istim ili sličnim poslom. Ovaj institut je tretiran kao bilo koje drugo propalo društveno preduzeće koje nema apsolutno nikakvu perspektivu. Ako pažljivo pogledate, mi do danas nismo dobili valjano objašnjenje šta je razlog privatizacije Černija. Zašto je privatizovan Institut Černi? Pa evo, ja sam pokušao ovo malo čas da objasnim da je to zapravo zdravije za tržišnu firmu. Ja sam ubeđen posle ove privatizacije da je jedini cilj privatizacije bio da se struka stavi pod kontrolu, da se kupe svi ti ljudi, da se pritisnu i ucene, dakle da njihova mišljenja, njihove licence, njihovo zvanje i znanje isključivo bude u funkciji privatnog kapitala i privatnog profita. Ako mi jednom uradimo ili nešto drugačije, zbog ne znam ja ovog što pominjate, sad će neko da nama manipuliše i da napravimo proizvod koji je pogrešan, koji u stvari nije kvalitet taj, mi smo istovremeno isekli granu na kojoj sedimo i neće nas više niko zvati i nećemo imati ni od koga to poverenje. A verujete li novom vlasniku? Pa ja za sad nemam nikakav razlog da ne verujem. Od 2012. do danas Millennium Team preuzima apsolutni primat. Dakle, to je jedan gigant, jedna hobotnica, jedna hidra koja je prisutna u svim velikim infrastrukturnim radovima i infrastrukturnim projektima. Černi u državnim rukama i Černi u privatnim rukama nije isto. Ulaskom Millennium Teama u Černi, javni interes, javno dobro više ne postoji. Jel verujete da bi Institut Jaroslav Černi, sada privatizovan, mogao da da zeleno svetlo da se na Velikom ratnom ostrvu gradi izvorište pijeće vode? Danas je sve moguće. Ako je moguće bilo da se uništi Makiš i da se krene sa time, da se ne poslušaju brojni ljudi sa brojnih fakulteta i univerziteta, onda je moguće i ovo. Taj problem javnih dobara kod nas je pretvoren u pojam ničijeg dobra. A to znači da može svaka vaška, tako da se izrazim, koja ima političku podršku, da odluči da ovde podigne soliter. Za Veliko ratno ostrvo možda još uvek ima nade. Za Savsko priobalje nema. Zbog Beograda na vodi, glavni grad Srbije više nema glavnu železničku stanicu. Sa tog prostora seli se i glavna autobuska, a da nova još nije završena. Stari tramvajski most, po svemu sudeći broj svoje, poslednje dane na Savi. Neko se usudio da sanja, ali se neko usudio i da dela. Neka se pripreme Sajam i Hipodrom.
jer zemlju na kojoj leže kupio je krajem 2021. Beograd na vodi. Po minimalnoj ceni, na tenderu, bez konkurencije. Nema uspešne politike i nema velikih dela bez velikih snova. Zato su na početku bili potrebni snovi, a onda je bio potreban konkretan i hrabar rad da se stvari provedu u delo. Hrabro je iz Savamale nestalo sve što je smetalo gradu na vodi. Ono što ostaje više nije naše. U ime Beograda na vodi država se odrekla zgrada koje je sama zaštitila. Beograd na vodi uzeo je zgradu Geozavoda, uzima zgrade, železničke stanice i pošte i hotel Bristol. I to nije sve što Beograd na vodi uzima. Kad izađem na terasu koja, nažalost, nije moja, vidim Beograd na vodi sa stražnje strane. Dakle, sa one strane koja nije namenjena pogledu sa mostova sa druge strane Beograda. Kada vidim Beograd na vodi, ja ne vidim reku Savu, ne vidim Novi Beograd, ne vidim Zemun, ne vidim ono što sam ja navikla da vidim sa ove starobeogradske strane. To je za mene jedno strano telo. Znaš li odakle si, sine? Pogledaj planine sive. Zenitim likom cveće procvalo. Šuma bio, sunce zasijalo. Ovo je Srbija, gore grobovi ratnika i slavnog vremena. Ovo je Srbija, gore grobovi ratnika i slavnog vremena.